Idealno rešenje za zaštitu pšenice od bolesti jeste preparat Zamir. Zamir je sistemični fungicid sa protektivnim, kurativnim i eradikativnim delovanjem. Šta to znači? To znači da on sprečava da dođe do pojave bolesti. Ali ukoliko i dođe do pojave bolesti, on zaustavlja njeno dalje širenje i omogućava biljci da ostane zdrava i da da dobar prinos. Prvi fungicidni tretman u pšenici se radi kada dođe do pojave bolesti. Znači, tek kada se pojave bolesti, ulazi se u prvi fungicidni tretman i taj tretman se često radi zajedno i sa herbicidnim tretmanom i ubaci se neki insekticid. Znači, Zamir može da se meša sa herbicidima i sa insekticidom. Zamir je proverena kombinacija dve veoma efikasne aktivne materije, prohloraz i tebukonazol. Došlo je do pojave bolesti u pšenici, pristupamo zaštiti, doza preparata je od 0,8 do 1 litar po hektaru. Koju ćemo dozu primijeniti za taj prvi tretman zavisi od intenziteta napada patogena. Ukoliko je jak napad, bit će litar, ukoliko je srednje jak, dovoljna je doza od 0,8 litara po hektaru. Za taj prvi tretman najznačajnije bolesti koje se mogu javiti jesu septorija, pepelnica ili, ne daj Bože, neke eventualno rđe. I tu Zamir ima veoma visoku efikasnost. Bitno je napomenuti da jedna od dve aktivne materije, to je prohloraz, je aktivna već na 8 stepeni Celzijusa. Znači, kada imamo situaciju kao ove godine, kada su bile niske ne samo noćne, nego i dnevne temperature, već na 8 stepeni Celzijusa, znači vaša pšenica je zaštićena sa Zamirom. Dok kod većine drugih fungicida, taj prag, da kažemo, kada preparat radi, jeste 12 stepeni. Sa preparatom Zamir, vaša pšenica će biti zaštićena, a prinos visok i kvalitet roda dobar. Jer zemlja ne može sama, Adama. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.